smo, drugi sat jutarnjeg programa, imali smo malu pauzu i najavio sam da se u ovom delu jutarnjeg programa bavimo temom da li naše društvo oprašta žensku ambiciju i najavio sam da će biti sa mnom sjajni gosti u studiju. Krećemo sa moje leve strane, moja koleginica Jovana Ignjatović sa Toksik televizije. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošla, novinar i voditelj. Dobro jutro, bolje te naša, hvala na pozivu i evo da iskoristim ovu priliku da ti čestitam za sav taj trending, pratim sve, tako da bravo i čast mi je što sam deo tog programa. Bude dobro, nekad bude malo loši, ali plivamo, to je bitno. U moru ovih svih televizija treba plivati. Moj omiljeni novinar i voditelj, dakle muški, ti si apsolutno ženski, Srđan Zelen Babazele, novinar i voditelj. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošao. Hvala, Uki, moj dobri. Dobro jutro, da, i dobar dan svim gledalcima. Drago mi da sam uvijek u ovako dobrom društvu, kod tebe u emisiji pogotovo. Osjećam se nekako kao domaći ovdje. Da, evo, nova godina dolazi, ušli smo u decembar mjesec, radi se punom parom, novogodišnji program i snimanje, ludi, bože ludi, ljudi euforija. Pa, znaš šta, moram da ti kažem da ove godine, boga mi, onako i nije baš tolika euforija kao prethodnih godina kako je bilo. Čak su neki novogodišnji programi i otkazani. Da. Tako da nije baš to neko ludilo na koje smo mi navikli, ali kontam da će biti... Dobro, Zela, ali šta i da ponudimo što već nije viđeno kad je reč o novogodišnjim programima? Niko ne može da izmisli toplu vodu, prosto... To je to. Videli smo svi prethodnih godina šta možemo i koliko možemo. Jeste, ali ja volim ta novogodišnja druženja, znaš, pogotovo u Požarevcu i to, ja volim to kad se mi okupimo. Dragana ne snima novogodišnje, jel? Ne, eto, recimo jedna od onih koja ne snima. To me čudi, ali pričat ćemo o tome. Vesna Perić Virgo, moj odabrani numerolog, dobro jutro, dobar dan, dobrodošla. Dobro jutro, dragi Uduše, pozdrav za tebe, za sve vedne gledoce Studija B, tvoje divne emisije Jutro na kvadrat. Meni je uvijek zadovoljstvo kad dođem, savršeno se osjećam i divni gosti u studiju, pa biće sigurno onako jedna divna pozitivna energija. Katarina Stojanović, glumica, dobro jutro, dobar dan, dobrodošla. Dobro jutro, hvala najlepše, evo sa velikim zadovoljstvom ponovo kod tebe. Drago mi je i ti isto prelepo izgledaš. I moj odabrani astronumerolog, Ružica Kralj, dobro jutro, dobar dan, dobrodošla. I ti prelepo izgledaš. Hvala. Kako, odabrana Kleopatra moja. Naša Kleopatrica. Naša Kleopatra, ovo je kolektivna Kleopatra. Pa mora neko da nasadi Kleopatra. Da, apsolutno. Ali šta je sve ispričala, šta nas očekuje u narednom periodu? To ćeš morati mi kaži. I ti, Virgo, da mi kaži. I Virgo, ja njih obožavam. Znači, obožavam kad dođem ovako i kada se ovako sretnem i to sve moram da ispitam. Samo nećemo ništa... Pred Novu godinu nećemo sad. Ne, nećemo samo ništa politički da ne bi morao da stavljam pločicu predizvore marketinga. Tako da pričamo, ali očekujem da mi kažete šta će biti, evo, makar tokom decembra meseca. Pre toga, da li naše društvo oprašta žensku ambiciju? Jovana. Ti si ambiciozna, Virgo je ambiciozna, Katarina je ambiciozna, Ružica je ambiciozna. Baš smo sad pre početka emisije komentarisali da nismo ambiciozni, ne bismo sedeli ovdje. Tako da, to je tačno. A što se tiče da li društvo oprašta, ne oprašta, pogotovo u današnjem vremenu, ne oprašta čak ni familija, a kamo li sad društvo da kažem tom globalnom nivou. Ali smatram da ambiciozna žena, odnosno ambicioznu ženu, to apsolutno ne treba da zanima. Dobro, gde te tvoja ambicija vukla i dokle te dovukla? Svuda me je vukla, ali sad dokle me dovukla, to sad već drugi treba da komentarišu. Ja sam zadovoljna. Bravo. Zele? U današnje vreme, ako žene ne rade, i ne samo žene, nego i muškarci, ako ne rade, ako ne zarađuju svoj dinar, ako nemaju neki cilj za budućnost, nešto, to je katastrofa. Dakle, u ovom vremenu svi moramo da se borimo, da se trudimo, da radimo, da budemo ambiciozni, jer jedino na taj način možemo sebe da ispunimo, da dignemo sebi samopouzdanje i da uradimo nešto od našeg života. I od sebe, apsolutno, da. Imate vi neki komentar na ovo pitanje, da li naše društvo oprašta ambiciju, posebno žensku? Verovatno da, ali mi baš mnogo ne obraćamo pažnju na to. Vi kao žene, jel? Ne, nego mi koji smo sada kod tebe u studiju. Znači, stvarno je poenta da radiš na sebi, da imaš krajnji cilj i to je u stvari najbitnije. To je krajnji cilj? Pa jeste, krajnji cilj da imaš ambiciju i da dođeš do svog krajnjeg cilja. Tako, ajde malo se šalimo, ali da, mislim, zato što nekako mnogo ima u našem društvu ljubomore, mnogo ima nekako zlonamirnih ljudi. Svaki dan se susrećemo sa time, ali treba čovjek da postane imun na to i da mnogo ne obraća pažnju. Jer kad bi stvarno imali tu kočnicu od drugih ljudi, pa mi ne bi do svog cilja stigli. Znači, samo verovati sebe i ići dalje. Nikad više mogućnosti da napraviš nešto, pogotovo što su tu i društvene mreže i sve to, ali nikad više sujete, skompleksiranosti, ljubomore, da te potaknu, da te ono
unište, da ti ne daju bukvalno dobro. Koliko imamo loših uvijek, je li tako, komentara? Da, to je neverovatno. Šta god uradiš, bilo dobro, bilo loše. Pa imali smo slučaj da su loše komentarisali koncert Aleksandre Prijović. Žena koja je postigla nevjerovatan uspeh, nešto opet ne valja. Mislim, problem je u našoj psihi, očigledno. Očigledno, da. Katarina Ruška ne oprašta. I Lepa Brena isto. Slavu obeležili, sad malo ljudi zapevali, pa to su pevači tamo, bio Jaco Pević i mnogi. Čitam komentare i ne verujem, rekao, čoveče, znaš, šta sad vi tu pevate, pa nije to za pevanje. Sava nije za pevanje, to liči na orgije i tako dalje. Znači, užasni komentari, užasni, a ništa nisu radili loše, samo znaš, šta ćeš kad ti tu sedi Lepa Brena, pa ko ne bi poželao da mu ne zapeva malo ona. Zele, ali trebamo da pravimo i da pratimo te neke nove trendove, ili tako? Ovo smo 21. veku, pa ne živimo 17. Što ne bismo zapevali, mislim. Tako da ljudi su jako, jako čudni, hejterski nastrojeni. Ostrašćeni. Ovo je užas jedan. Znači, užas. Ne oprašta društvo, naravno. Ja evo mogu da govorim iz svog nekog primjera. Ja sam uvek bila ambiciozna. Daću samo jedan primjer i to vrlo kratko. Neću mnogo da dužim. Ja sam svoje prvo dete rodila sa 19 godina. Imala sam vrlo rizičnu trudnoću. Ležala sam u bolnici. Ja sam izašla na svoju odgovornost iz bolnice da bih polagala ispit iz istorije pozorišta, da bih završila fakultet na vreme i da bih na vreme diplomirala. Pored jako teške trudnoće i pored bebe, odnosno deteta koje je tada imalo godinu i po dana i nastavila posle diplomske studije kroz brak. Bravo. I eto, borila se nekako za sebe. Bravo. Ne, nisam imala podršku ni od koga, uvek sam imala, ne ilazila na kamen spoticanja, da li od članova porodice, familije, po prijateljima i kolegama, to već neću ni da govorim, ali nekako sam uvek davala vetar u leđa pre svega samo sebi. Tako i treba. Ruška? Ja kažem za neambiciozne ljude da treba da muškarac kad pomisli na neambicioznu ženu, takvu ženu mu ne treba uopšte. Treba da ima ambicioznu ženu. Ako ima neambicioznu ženu, ono će ga pojesti za doručak svojom lošom energijom. Zato uvijek birajte ambiciozne žene, divite im se i praštajte ambiciozne ljude. Ne ono kaže ne prašta. Kad ne prašta, oni su svi ogorčeni, svi su nesrećni, svi su puni ega, svi su puni negativne energije. Zato prihvatite ambiciozne ljude, bit ćete svi srećni. Da neko voli ambiciju. I vi postati ambiciozni. E, to se malo promenilo s godinama. Znaš, Ruška, ranije godine imali smo muškarce, ranije, ono, još 90-ih, koji su više voleli da im žena bude kod kuće, da nije toliko ambiciozna. Ima i danas takvih. Ima i danas takvih, jel da? Da, da. Ali nekako mi se čini da ove mlađe generacije, kako dolaze, da su oni onako... Više trpe i više podnose. Pa, jesi, i nekako mislim da su tolerantni, mislim da ruše tabuje, da pomeraju granice i da je nekako postalo normalno da svi rade, da svi budu ambiciozni. Mnogo je zanimljiviji život sa ambicioznom osobom nego sa neambicioznom. Dok ne živimo, zele, i to ovo što ti kažeš. Ali moja koleginica Bojana, koja radi informativu, čita vesti, Bojana, veliki poljubac i pozdrav za tebe, ja tako volim da komuniciram sa svojim kolegama. I lepotica. Ali samo nešto da kažem, muškarci vole da budu dominantni i da se osjećaju superiorna. E pa sad je to malo teže ako žena obrazovanije od njega, ne nameće ona njemu možda taj kompleks, ali jednostavno dešava se, nije pravilo, ali dešava se da muškarac nekako kroz tu neku vezu ili brak sam stvori prosto neki kompleks u odnosu na tu ženu, još ako zarađuje više od njega ili je uspešniji u poslu, to nije baš ono. Ali u posljednje vreme ima i muškaraca koji... Ali te muškarci vuku to iz detinjstva. Jeste, ali ima muškaraca danas koji vole, koji su isponzorušeni na neki način. E sad moram da vas pitam, kad smo kod te ambicioznosti, vrlo često čujemo u našem društvu od ambicioznih ljudi mi se diže kosa na glavi. Mene zanima, je li imate utisak da u zemlji Srbiji dalje vlada taj mentalitet osrednjosti, u smislu da ne odstupamo previše od klišeja, da se ne oblačimo preterano drugačije, da ne budemo na nekim pozicijama, ne znam ja kojim, dakle da budemo osrednji, da ne bi ljudima upadali u oči. Zlatna sredina. Eto. Da, obavezno. Jer sve što izlazi iz tih okvira bode oči. Da. E to je sad najveći problem. I onda koji mi problem imamo? Mi koji odstupamo od klišeja, koji mi možemo problem imamo u društvu, po tebi, evo. Da kažemo, taj problem na neki način pripadnosti, ali opet se vraćam na taj početak razgovora. Nas, odnosno sve nas koji smo uspešni i ambiciozni, koji se trudimo i volimo svoj posao, ne treba da zanima šta kaže komšinica Perka za nas. Ali i mene, na primjer, i dan danas zaboli kad čujem šta kaže komšinica Perka, ako nije to pozitivno. Pa ne znam kada kažem. I mene uopšte, iako su stariji od tebe. To niko ne razume, ali prosto mene, kad vidim komentare na YouTube-u nekad kad neko pokuša da
na bilo koji način onako mene deplasira. Znaš kako, privatno da ti kažem, ja sam dupli rak i mene apsolutno sve pogađa. Ja kritiku ne trpim, tako je. Ja kritiku ne trpim, a ne daj Bože kad pročitam neki negativan komentar, da li na bilo koje od društvenih mreža. Ali valjaš da se to primeti, da. Ali sam naučila sledeće, da to što me pogađa, pogađa me u moje četiri zida, a evo sada kad dođem kod tebe, savršeno me briga. Ne, zašto je fora? Voliš ti ovaj mentalitet osrednjosti? Zlatna sredina, hoću da kažem, slažem se sa Jokom apsolutno, ali mislim da se ta sredina polako gubi i menja. Mislim da su kompleksi nekako preuzeli taj neki primat i da mnogi se sad i na silu trude da budu interesantni, da budu wow na Instagramu, da budu ono, mislim, prosto smo svedoci takvog vremena u kom živimo. Pogotovo u ovom našem poslu je totalno ludilo zavladalo. A kad smo i kod ambicioznosti, pa ja mislim da je jedna, recimo, od voditeljki, da kažemo, i naših koleginica koja je onako na udaru non-stop, a ona konstantno govori kako se bori, kako radi. Jovana Jeremić. Da. Ona recimo je ta neka ambicioznost kod nje gdje želi da bude ono, uspešna, a konstantno nailazi na neke negativne komentare i osobe koje su, i nailazila na osobe koje su pokušavale da je sputavaju. Morate postaviti jedno potpitanje i prelazim odmah na vas. Evo, neverovatno mi je to, neko je sede u mom društvu, dakle nije niko ko je moj prijatelj, to su prosto ljudi koji su se zatekli u tom momentu sa mnom u nekom restoranu, naravno sam stao na odbranu, na stranu Jovane Jeremić, su mi rekli, pobogu, kada se objavi bilo koji, bilo kakav klip o njoj ili nebitno vest po portalima, nemoguće da od 100 komentara 99 su negativnih komentara, samo jedan pozitivan. Jel imate vi neki komentar na to da imamo toliko tu potrebu da ljude devalviramo na svaki način? Prvo ovako, može da priča ko šta hoće, ona je uspela. Apsolutno, poštujem strašno. Tu je početak i kraj svake priče. Dakle, mogu da je vole, da je ne vole. Uglavnom je hejtuju oni koji se ne slažu sa njenim stavovima. Ja mogu da ti kažem da je ona dobar čovek. Ono što ja znam iz ličnog iskustva, da je ona prema meni stvarno maksimalno bila uvek fair i korektna i dobra. I ja je mnogo volim i podržavam. Činjenica je da ona nekad pretera, ima nekad svoje faze kada pretera, pa možda to malo iznervira i to je neki revolt se javi kod pojedinih ljudi, ali uglavnom kada uđem da vidim neke komentare, to su sve lažni profili. Dakle, koji nju negativno komentarišu. Tako da, može da se desi vrlo lako da to neko i namerno radi. Da je uništi. Možda je neko ko je ljubomora, neko ko je tako zaludan, sedi kod kuće i kuca, mislim, pa sve hejtuju i nas, hejtuju i ono. Apsolutno. Jovana je jako hrabra, to moram da kažem. Jovana se mnogo borila. I koliko god se nama možda nešto ne dopadalo, što ona radi ili se s druge strane dopadalo, moramo da poštujemo njenu borbu. Apsolutno. I uspeh koju je postigla. Ljudi, pa čekajte, uzmite Jelenu Karleušu za primjer. Tačno. I ona je bila omražena u jednom trenutku, da kažemo, kod mnogih gde su je pljuvali, hejtovali, sputavali, zabranjivali u medijima. I možeš da je ne voliš, ali ne možeš da njen uspeh osporiš. Ne. To ne možeš da osporiš. Ne možeš da tako je, da osporiš uspeh i da je ne primetiš. Mentalitet osrednjosti, od ambicioznosti mi se diže kosa na glavi. Je li bolje biti zlatna sredina ili je bolje biti, odnosno odstupati, pa po cenu da vas niko ne voli? Odstupati, nikako zlatna sredina, sve ili ništa. Kad ste u sredini, nekad se tu, nemate nekad možda dovoljno i samopouzdanja, treba uzeti od života sve ili ništa. Pa da li vas vole ili ne vole, uvek će vas neko voliti, neko neće vas voliti. Najbitnije je kaži da vas Bog voli. Svi drugi da li vas vole ili ne vole, to je uopšte nevažno. A šta će drugi reći, pa drugi vas ne izdržavaju, izdržavate vi samog sebe. I uz pomoć Gospoda Boga sami ste svoj gazda. Tako da šta je bitno, šta će ko reći? Da li će neko reći da se neko možda udao, razveo pet puta? Evo, kao što nam prije za Karlauša smo rekli, Karlauša ne možete da ne vidite, pa nju morate da gledate. Samo što po meni Karlauša treba da postane imuna na sve komentare, samo osmehom da se brani. Ali mislim da i ona je emotivna, preemotivna. Ona je preemotivna i onda pokušava da ispravi nekada krive drine, to ne treba da radi. Samo treba jedan osmeh i da svima prašta. Razvučemo osmeh i brigane. Osmeh i to je najbolje oružje. Da, komentar na ovo. Ja smatram da treba da se jednostavno iskače iz tih okvira, naravno, ali čovek za tako nešto pre svega treba da ima i samopouzdanje i veru u sebe. I opet kažem, ajde, možda malo druga tema, ali nismo ni svi rođeni baš da budemo vođe, a neko se i bori da bude na prvo mesto, ali opet mu se ne da, pa je nekako na toj nekoj zlatnoj sredini. Eto, ne znam, zavisi prosto i od karaktera i od ambicije i od volje i od nekih okolnosti u životu. Apsolutno, Virgo.
Pa ne, znaš šta, zato što nekako, Uroše, sad pričamo o ambicioznosti, a onda to nekako ne ide da budeš nekako zlatna sredina, jel tako? Nekako ide da malo odudaraš od te zlatne sredine, normalno, ali sad naše ponašanje, ja opet kažem, to nema veze da si sad ti malo iznad drugih, to je povezano sa tvojim vaspitanjem, sa tvojim kulturom, sa tvojim obrazovanjem, nekako ja sve u to uključujem i to. Mislim, to je jako bitno. Ne znači, ti ako odskačeš od sredine, da ti trebaš da budeš nepristojan, da trebaš da budeš vulgaran, da budeš nevaspitan i tako, ali kažem da nekako to donosi posao koji radimo, ovo mi se svi bavimo različitim poslom ovde u studiju, ali svako odskače na neki svoj način, ili tako? Ja kad gledam Ružicu i mene, nas dve se bavimo istim poslom, ili tako? Ali svaka je specifična na jedan svoj način, ili tako? Ružica je dosta mlađa, moje vreme, znaš ono... Moje vreme tek dolazi. Da, moje vreme dolazi. Mislim da ću podmah ne godine. Ja sam moram maksimum da iskoristim to moje vreme koje dolazi, a za Ružicu ima vremena. Mislim, žalim... Ima vremena uvek za sve, ja da vam kažem. Mnogo je mlađa, zato ima vremena. Ali samo jedno podpitanje. Imamo... Može, naravno. Zini, sad ti kažem, ali što su ljigice i dupe uvlakači ambiciozni u tom svom, da kažem, ovoj... Ali sam teo da ti postavim jedno podpitanje. Prolaze svi ovako, u današnje vreme. Imamo ogroman broj javnih ličnosti, evo sad da se osvrnem kad to budu pevači, koji su vrlo neutralni u svojim komentarima i koji drže zlatnu sredinu, ne zameraju se nikome da bi imali posla, da bi... Ja to ne volim. Ja to ne volim. Ja to ne podnosim i to su najgori sagovornici. Evo odmah sad javno da im kažem. Znači, svi koji, kad im postaviš konkretno pitanje ili pitaš ih za mišljenje o nekom određenom kolegi ili koleginici, oni kažu, pa dobro je, sve to podržavam, šta da kažem, pa dobro je, pa ovako ga... Znači, to su ljudi koji nemaju stav. Ili ne se zameraju. I koji se plaše. Koji se plaše. Pa ko se zamera, svaki dan je neki drugi estradni rat. Svašta nešto čitamo svakodnevno. Znači, tebe je sad problem da izradiš svoj stav. Ne podnosim takve sagovornike i za mene to logično nikada, ne samo za mene, verujem za sve ostale kolege, takvi ljudi nikada ne mogu biti zvezde. Ali se vrlo često i pitaju pojedine osobe da komentarišu koje nisu kompetentne, da komentarišu nekog i da govore o njemu. Dakle, i tu imamo jedan problem, pošto je prosto mediji su, došli smo do tog stadijuma da ono, sad svako može da bude javna ličnost i to. Međutim, da, mislim da treba da budu hrabri da iznesu svoj stav, šta god je u pitanju, ali i znate i sami, jako je nezgodno danas, prosto živimo u nekom nezgodnom vremenu. Nekad je možda i bolje svoje mišljenje zadržati za sebe, za neke stvari. Ja o tome pričam, da budeš neutralan. Ne treba možda baš sve iznositi. Kako kažu, ne sudi da ti se ne bi sudilo. Tačno. Ne sudio nikom, ali opet moramo da damo neki svoj komentar. Pa moraš neki stav da imamo. E sad, slušajte, imamo, dakle, to negde usađeno kod nas, kada je život u pitanju, da se vodimo stalno parolom da medicinska sestra želi da mazne po znacima navoda doktora, da sekretarica želi da mazne direktora. Mene zanima koliko je i dalje u društvu zastupljena parola sličan se sličnom radu. Jel možete da shvatite da neko ko je, na primjer, lekar, bude u braku sa nekom devojkom, ženom koja potpuno radi nešto 15 u odnosu na njegovu profesiju, pa da kažem, govorimo o nekim nižim profesijama. Razumete što hoću kažem? Da postoji to... Aha, misliš da je doktor sa čistačicom, recimo, ili tako nešto? Neću nikog da uvredim, ali prosto... Naravno, da, ali... Jel možemo to kao društvo da prihvatimo kao muškarci, kao žene? Jel biste mogli vi da prihvatite da kao, evo, nebitno to što jeste, budete sa nekim, na primjer, ko se vozi gradskim prevozom? Ja smatram da nema para da vam plati ručak, nego se vodi samo na kafu. Nekoga ko ne može da vam plati pozorišnu predstavu, možda vam plati kartu za bioskop. Sad banalizujem ljudi. Može da bude šta god želi. Može da bude crna, bela, ovakva, onakva. Ne interesuje me. Samo nemoj da me mračiš. Znači, želim da bude dobra energija. Good vibe. Da, onako, ok, nekad, naravno, da neće ti svaki dan biti ono, ali samo da nije neka namrgođena koja, ono, probudi se ujutru, pa ti nanu, naninu, baca stvari, baca ovo, baca ono, od takvih... Dobro, bile su... Ima pameti, da. I da ima, naravno, da bude okej, šar neki. Malo seksi, malo tako nešto da bude ono... Bile su Olja Kleuše, Smina Ana i Žana Karaklajić kod mene u prvom delu pre vas, videli ste ih i one su, na primjer, rekle da... Sigurno su rekle Žana Karaklajić i Smina Ana da ne mogu da budu sa nekim, na primjer, ko ne vozi automobil, ide gradskim prevozom. Kako to vezi? Dobro, ja vas pitam, ljudi. Možda to figurativno rečeno. To su predrasude. Mislim, stvarno, meni je to smešno. Nisam htjela, da. A pogotovo, ja opet...
ja ću na ružicu da se nakačem danas. Ne, hoću da kažem zato što radi on na ružicu, da. Zato što je uzela ovo numerolog. Ona je astro numerolog, ona je samo numerolog. Tebe smeta ovo astro. Ti ste kralj numerolog. Dobro jutro. Ali mi se volimo. Ima jaču titulu. Da. Hoću da ti da kažem zato što radimo isti posao. Pa onda ružica nekako bolje može da me razume iz tog ugla da je to sve stvar sudbine. Znaš, ne odlučimo mi da ćemo mi se da duđemo neku priču da će taj da ima 3 automobila i će da ide peške i će da koristi gradski prevoz. Ja se ljubim osim gradski prevoz, ali meni to smešno. Pa kakve veze ima? A kao drugo, ja kažem, sudbina je tu bitna. Karmički principi, karmičke veze i to. Znači, mi možda i primimo u život nekada nekoga, nismo svesni šta taj traži pored nas. Dobro, ali imaju komplekse mlade devojke današnje da bi presele u neki dobar automobil ili malo više od prosječnog automobila. Dobro, ajde budemo realni. Ajde budemo realni. Evo ja ću biti realni. Ona je dobro navela primer mene. Ali ne da izbegavaš neku... Istina, opa, čekaj. Moramo da vidimo da li bubica radi. Ne, moramo da proverimo tvoju bubicu. Dakle, samo sam odjela mrežu da mi proveri ružicu nego Vesnu. Navela mene kao primer, jer ona je to i videla, ali nije znala. Znači, ja nisam imala nikada komplekse. Ja kad vozim Mercedes, moj jedan od bivših muževa je vozio kamijan. Dobro. I vozio je hleb. I zamislite ja, koja je uvek na perlitana štikle, sve. Ja sad treba da uđem u neki kamijan i ja kažem, Bože, koji blam, ovo je strašno. Ali ja sam tog čoveka u tom periodu volila, pošto li imala dete sa njim. I to se završilo. Drugi suprug je išao autobusom, kakav problem. Treći je bio nešto drugo. A četvrti sad da vozi džip. I sad šta sad? Ali nije to nikakav problem. Može i ovi što vozi autobus, ako se meni sviđa, nemam nikakav. Ne, ne, ja to apsolutno. Samo da proverim da li se čuje bubica Vesne Perić Virgo pošto je pala, da li imamo ton njen, da ne bude posle tone ima tona nema. Mislim, nisam ja pala. Evo, dok nema tona, ja da kažem jeste. Molim vas. Ja nekako kad gledam emisiju, uvek nekako čutim, ali ja da kažem. Ovo je, jeste lakše kad je ista profesija u pitanju. Ili slična profesija u pitanju. Ne, more se posao slične profesije. Čuje se. Neki što vozi autobus, ali ja ništa nisam rekla protiv. Kad vozi autobus, to je dobro. Kad vozi kamion, to je zezno. Ne, ne, to je sad loša energija. Jesi tela da napadneš rušku i odmah se to ostro vratilo da ti padne bubica. Ne, ali ja sam rekla da hoću preške, da nije problem gradski prevoz, da nije problem da vozi kamion. Ali ljudi lakše kad je slična profesija. Možda se smeju u meni. Ne, ne, nije. Ali tu nema nikakvi problem. Pa da, si rekla da sam bakaža. Pa jeste. Pa jeste lakše. Kad je slična profesija. Ne, ne, čuješ se, možda biš ga hoćeš. Izvoli, Virgo, imaš svojih još 2 minuta. Da, da, pa to kaže, meni su to kompleksi da ti sad gledaš da li neko nešto ima ili nema. Da li neko vozi autobus ili neko... Bitno je biti čovek i biti dobar čovek. A sve to nekako može ta nadogradnja kroz život da se napravi. I šta sada? Nekako, meni to više... Ali jesu su kompleksirani mi kao društvo. Ali iskreno, meni se više sviđa to kad neko, kad su dva partnera, a jedan nema, jedan ima. Pa nekako da, onda se vidi prava ljubav. Koliko će nekako da bude zajedno u toj priči. A kad je podjednako, da možda bude problem. Pa jeste, stvarno. Onda se vidi, to je testiranje ljubavi za mene. Da, slažem se potpuno sa vama. Također bih dodala da ambiciozna žena i tekako može da motiviše svog partnera, bez obzira da li je on ambiciozan, ne ambiciozan, da li se vozi kamionom, autobusom, džipom. Ili džipom. Pa krenete od kamiona, pa dođete na džipom. Pa normalno. Pa polako. Promeni sve. Da, promeni sve. A može i obrnuto, nikakav problem. Ja obrnim sve, da se vozim gradskim prevozom. Da budemo spremni na sve. Naravno, apsolutno. E, ali i to ima čari. Stavi sluške uši. I moram da iskoristim priliku, tu sam pričao gostima, da pozdravim gospodina koji je bio na zelenom vencu prošlog četvrtka, čini mi se, koji je se oduševio što me vidio, pa je on imao, bila je sa mnom moja koleginica montažerka, u momentu, pošto ima teo da pobegnem iza stajališta, on je imao neku papirnu kesu, pa kako je hteo da pogleda kuda ja idem, njemu ispala sa sve jogurtom i sendvičima, tako da ako mogu momenta gledate, izvinite što nisam prišao, što nisam rekao, dajte da pomognem oko jogurta i oko sendviča. Ićem uskoro na Rušku Jakić, 12 minuta pauze, 10 minuta pauze, samo pre toga moram da vas pitam, koliko kultura, odnosno kako kultura neobaveznog seksa ugrožava žene? Pošto vidimo da je potpuno legalizovana i kada su muškarci u pitanju i kada su žene u pitanju i mene sad samo zanima da li smo prevazišli to da ženama brojimo broj partnera s kojima su bile ili prosto
i dalje brojimo? Je li nam i dalje bitno sa koliko partnera jedna žena bila? Bitno je, da, ali bitno je primitivnim muškarcima i mislim da se danas za tu statistiku između ostalog i ne pita. To je krajnje bolesno i nenormalno. To rade samo primitivci, a kada imate, jel te, takav blizak susret sa nekim primitivcem, valjda ćete tu priču odmah prekinuti. Je li ti smeta ova legalizacija neobaveznog seksa, gde svima sve dozvoljeno? Ne smeta mi. Pa ne smeta mi, mislim, neka svako radi. A što se tiče prostitucije, da li nisam razumela pitanje? Ne, neobavezan seks. Aha, okej. U vezi ste, niste u vezi, u braku ste, može ona sa njim, može on sa njom, ne čuju se mjesec dana, pa se čuju posle dva mjeseca, pa se vide, pa seks. E, moram da ti kažem nešto. Skoro sam gledao na Netflixu ovo Ja sam Georgina od Žena što je od Ronalda, ne znam, da li znate, ima svoj kao neki reality show i to. I baš je opisivala, to jest u toj prvoj epizodi opisuju kako su se njih dvoje upoznali, kako je to krenulo uopšte. Oni nisu krenuli ono kao da kažeš da su se svaki dan viđali, da je to svaki dan bilo, ne znam, svaki dan seks, svaki dan ono, ne. Nego, ono, po priči sam zaključio da su oni uopšte nisu ni čuli, recimo, ne znam, po nedelju dana, na primjer, i to. Pa je on pozove kao, e, sad sam zašao trening, hoćeš da se vidimo. Kada će da kažeš da je izrodila se ljubav i svako neobavezno priče. Pa je Zlata Petrović rekao da je u prvi brak stupila iz neobaveznog seksa sa Pejom. Jer da? Da, nije prvi brak. Nije prvi brak to bio, da. Ali to je izuzetak, a ne pravilo. Mislim, češće se dešava suprotna situacija. Da. Dobro, što je bolje po vama za ove moderne devojke u 21. veku? Da žive taj nedosljeni san neobaveznog seksa ili da budu po principu, ajmo prvo poznavanje, druženje, pa onda posle toga seksa? Pa to je sve stvari izbora, opet kaže. Pa odnoša je, sada je 21. vek, pa najbolje je sad da pitaju devojku da li si nevina. Pa to je nekad bilo stvarno, pa to je nekad bilo. Koje su toliko suđivane u društvu što su i dalje nevine. Pa ne, ja ne znam, iskreno, ništa nisam pročitala i ne poznajem takve. Ali ja kažem, u neko moje vreme je tako to bilo. A sad se to sve nekako promenilo. Pa jeste, i sad opet kažem, nekako nije bitno, to je... Eto, šta se kome sviđa, pa nek izvoli. Ko što voli nek izvoli? Pa jeste, pa tako najbolje. Zašto nekog usuđivati i zašto nekom nešto nametati? Pa dovoljno smo pametni i svako ima neki svoj izbor. Katarina, Ruška? Pa sve je stvar izbora, što se mene tiče. Ruška je protiv toga, to znam. Ma ne znam, mislim. Ja uvek kažem neka svako radi šta hoće ukoliko ne ugrožava mene ili nekog drugog i nisam od osoba koje gledaju šta drugi rade i koje se meša u tuđ život i naravno u tuđ krevet. Gledaj svoje posle. Naravno. A isto tako ne volim ni meni da se mešaju. Da. Nije ušte. Ruška. Ja smatram treba svako da bira taj svoj put, ako može da bira. Ali si rekla da ne smeju devojke da menjaju toliko partnera i da unose različite energije. Pa to je, sve to nikako. Zato mora da peva i onu pesmu, pazi s kime spavaš i... Cecina pesma, da. To mnogo znači, jer kad primete tuđu energiju, vi posle uvijek imate taj jedan deo tuđe energije. Onda morate se račistiti od tog partnera, da biste bili čisti duhovno. Filtracija energije. Jer onda to nije dobro, jer ako taj partner mnogo negativan ili je prljav, a vi se duhovno čisto zove onog džavola, a ovaj anđel. Da, da, da. I svi tako se nađe nekako. Kako se otkačiti od nekog koja je toliko uporan da vas osvoji? Priča lepe reči, priča bajke, on bude manipulator. Koga pratite Ušću? Skine zvezde. Sjeću li kada Ušću? Sada će godine. Ušće je. Pa mi kao novinari ćemo verovatno jedno i drugo. Dobro, ali neku mora da malo više volite. Pa dobro, ja sam sa Cecom u dobrim odnosima, mislim ono. Karleušom ne sarađujem, duže vreme. Ne znači da je ne volim, tamo pozvao, nismo prosto ono sarađivali, ali sa Cecom sarađujem. Dobro. Idete na koncert Jeca ili Cece? Da, Cece isto blizanac, da. Koncert Jeca ili Cece u junu, sledeće godine daće Bog. Pa to je dugo vreme. Dobro, nemate komentar na to. E, samo da pitam režiju, ali možemo... Čekaj, Jovana nije rekla. Neutralna je, nije htjela da komentariše, ja podržavam se s tvoj borci koji želi da komentariše. A jel možemo da idemo na intervju sa Ruškom Jakić? Možemo intervju, kratka pauza, desetak minuta, samo da se mi vratimo malo u normalu, pa se vidimo za desetak minuta otprilike u studiju. Ostanite uz Jutro kvadrat. Evo, sasvim spontan susret sa kraljicom i legendom srpskog novinarstva, ženom koja voli da kaže dobro jutro lepotice, a moja omiljena je Glasam za ljubav, ali neka se nekretnine vode na mene, Ruška Jakić. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro, na jutarnju kafu, na jutarnji kapućinu sa Ruškom Jakić. Tačno, kod vas u kabinetu, je li tako? Kod mene, ovo je moj kabinet. Bravo. Vidim šta sve imam, imam gramofon, imam pisaću mašinu i znam šta je ovo. Ovo je onaj stari telefon i ja volim taj telefon jer tu prizivam to neko vreme nežnosti. Bravo. Kada smo vodili male noćne razgovore i kada sam jedva čekala da dođem kući i da mi se
dežur koji mi se sviđa, javi telefonom i kao nagoveštaj da će se možda nešto i dogoditi. Taj poljubac za laku noć je u stvari mnogo erotičniji nego probuditi se sa strancem u noći. To ne spada u dobre manire, nego u stvari to udvaranje. Ja prizivam to vreme da će se pojaviti neki čovek koji ume da se udvara, koji ume da ti kaže neku lepu reč, ne mora da bude ni mnogo mlad, ni mnogo bogat, ni mnogo lep, to treba da ima šarm, treba da ima intelekt. I znaš šta još treba? Šta? Treba da ume da voli, jer ako ume da voli, ne bi mu dozvolila ništa drugo da radi. Bravo. Ono što je nevjerojatno, kad smo seli ovde, otvorili ste mi kesu i pokazali da ste kupili jako lepe stvarčice u second handu i sad se svi zapitaju da li je moguće da toliko imate vremena i da toliko imate tu volju i želju da izgledate milion dolara od ranog jutra. Evo, pogledajte, garderoba sve, cipele, farmerke, pantalone, bluza, nakit. Jel se umorite nekada da budete uvek tako lepi i mladi? Da ti kažem, to je u stvari poruka ženama. Nemojte nikada dozvoliti da prođe jedan dan. Jer ja kažem, taj jedan dan niko nema tapiju da će sutra da ostane. Treba iskoristiti ovaj dan kao da je poslednji u vašem životu. Tako i ja imam svoje rituale. Nikada nisam izašla iz kuće. A da se nisam našminkala, da se nisam lepo obukla, da se pogledam u ogledalo i kada sam zadovoljna sobom, onda je i ceo svet zadovoljan sa mnom. Prema tome, nemojte dozvoliti da vam se dogodi dan pa da kažete danas neću da idem kod frizera, danas neću da se našminkam. Evo, to je recimo moja poruka, da će vam svaki dan biti lepši ako prođete pored ogledala i pogledate se i kažete baš dobro izgleda. Tako ja svako jutro i pitanju me moje drugarice, gde si krenula, jesi krenula na snimanje? Ne, neko krenula sam da pijem kafu sa Ruškom Jakićem, je s njom najveći. Bravo. Ono što je aktualno, Ruška, vi to manje pratite, reality program Elita, imamo trojac učesnica Aneli, njen bivši suprug Asmin i Janjuš. Mene zanima, povela se priča kako je ona prevarena žena jer je nju muž prevario, jednu od učesnice reality programa Elita. Jel se dešava to u Srbiji često da suprug prevari svoju ženu i da nađe zamenu za nju u roku od odmah? Kako gledate na ljubavnice i na ljubavnike? To hoću da vas pitam. Mene je moj treći muž prevario, ali ja sam posle 3 meseca shvatila da je u stvari krivica u meni. Jer je on, njemu je imponovalo da bude Ruškin muž, a posle mu je to malo smetalo. Ali, ono što je moja poruka svim ženama, ja sam 3 puta srećno razvedena i obožavam sve moje muževe, želim im sve najlepše u životu, jer su oni bili deo mene. Kako bi mogla da pljujem nekog koji mi je podario nešto najljepše na svetu, a to je moje dete. Prema tome, nemojte nikad pljuvati ljude koje ste voleli, jer onda pljujete sami sebe. Prema tome, on je prevario, pa šta prevario, pa prevario. Niko se nije zavedio. Jedino u Markesovom romanu Ljubav u doba kolere postoji ona priča dok ćemo ploviti ovim brodom do kraja života. Prva laž u našem životu, kada se zakunemo na večnu ljubav i da ćemo se voleti dok nas smrt ne rastavi. Ja sam iz tog filma Dok volim, volim, a uvek sam volela sve ljude koji su bili sa mnom. Nikada nisam imala seks na eks. To je isto druga poruka, jer to ne spada u lepe manire. Uvek mi je poljubac bio važniji, mnogo važniji nego probuditi se sa strancem u noći. Bravo. Koja je vaša poruka svim onim mladim devojkama koje u ovom momentu tuguju jer nemaju adekvatnog partnera, nemaju dovoljno emocija, nemaju dovoljno ljubavi, pa se bude svako jutro? Vi svako jutro sebi kažete dobro jutro lepotice i uživate sa sobom pre svega. A šta njima poručujete, tim devojkama, ženama koje pati iz dana u dan zato što ih partner ne voli, nemaju partnera ili šta god? Poručujem da šta znači pati. Znači, ako je ljubav prestala, treba to shvatiti kao nešto realno u životu. Ja ne mogu da kažem da sam patila. Šta znači patila? Dok voliš, voliš, kad prestaneš da voliš, to su neke normalne stvari. Život teče dalje. Ja sam i dalje
u onom fazonu da će se pojaviti neki romantičan tip koji će umeti da ti donese cvetić, koji će umeti da ti kaže neku lepu reč. Na ovoj planeti postoje neke naše druge polovine, samo ih treba dopustiti da nam priču. To je poruka. Bravo. Pratimo vas na Palma Plus televiziji, kultna emisija Ljubav i moda. 29. godinu svog života. Bravo. I volili bismo da vas vidimo još na nekim televizijama, jer imate odlične ideje za neke nove formate, jel tako? Podcasti, YouTube, ima tu svega i svačega. Pa imam puna sam ideja, ja imam toliko energije, kao da imam 30 godina. Toliko me, tako da imam ideju za jednu fantastičnu emisiju, da ti kažem koji. Nemojte da otkrivate, neka to bude samo za vas. A mene zanima, šta biste rekli nekom muškarcu koji bi vam prišao ovog momenta, a dopadne vam se, šta biste mu rekli, dakle uglavnom se očekuje da muškarac prvi priđe ženi, ja znam da bi on prišao vama, i šta biste vi njemu prvo rekli u ovom momentu, evo, dolazi, kaže Ruška, želim da budem sa tobom, želim da petljam sa tobom, šta biste vi rekli njemu, evo prvo, koja rečenica bi bila prva? Prva rečenica bi mu bila dobro došli, onda bi mi trebalo jedno 10-15 minuta da shvatim iz kog je film. Jer ja nisam žena za jednokratnu upotrebu, nego sam žena koja samo vodi ljubav. Dogodilo mi se pre jedno 10 dana da sedela se u šobu u kafiću i prilazi jedan baš dobar mladić, onako, 40-ta godina, i ovako stane ovde i pogleda me i kaže, izvite, da sednem 2 minuta, rekao, izvolite. Jao, pa vi ste moj idol, ne znam ja šta. I sad sam shvatila i kaže mi, kaže, on mogu da se slika s vama, rekao, možete. I on, kaže, rekao, prošao je taj minut sa kojima, šta biste sad vi hteli? Da vas povedem kući, neću. Da vodim ljubav s vama, neću. Na tome, drago mi je što ste se upoznali ili da nađete neku koja bi pristala na svaku kude jednu noć. Lepo. A šta biste rekli i poručili svim ovim devojkama, ženama koje pristaju na to da budu jahačice apokalipse na jednu noć samo? Šta kažete za njih? To prvo ne spada u lepe manire. To šta to znači? Znači, seks na eks, tu nema udvaranja. Žene su pokvarile muškarce. Muškarac voli nežnost. Svaki muškarac voli nežnost. Muškarac voli tajnu. Neka žena bude tajna. Neka uvek bila tajna za ljude koji su me volili. I skinali su me ispod 7 velova. A ove polugole, one... predostupne. Sve se na njima vidi, muškarac nema ni potrebe da je skine, pošto ona već skine. Prema tome, poruka je mladim devojkama. Vratit će se vreme nežnosti u kome vi u ovom fazonu nećete moći da se snađete, a nikada nije kasno da se promeni. Kako bi reagovale današnje mlade devojke ukoliko bi se pojavio dečko koji bi želeo pod prozorom da im otpeva serenadu? Jel bi dobio kofu vode po glavi ili bi one bilo oduševljene i rekle wow? To je vreme da vas neko čeka pred kućom, da vam pokloni neki cvetić, da vodite male noćne razgovore, a ne da samo budite ove sprave i da gledate sebe. Što sam primetila da devojke i žene i na priredbama i na nekim mudim revijama sede i samo gledaju sebe ogledao u ovu spravu kako će da izgledaju, zato imam Nokia telefon. To znači neku nesigurnost. Privlačnost ide pogledom. Šta je u stvari lepota? Lepota nije u oku posmatrača, lepota je u tvojoj duši, u tvom mozgu, i ako to uspeš da uspostaviš tu ravnotežu između te duše i tog mozga, onda iz sebe izvučeš zlobu, ljubomoru, zavis. Na ovoj planeti postoji mesto za sve nas, i za tebe i za mene. Ja nikad nisam bila ljubomorna ni na koga, ali je poruka tim mladim devojkama da ulažu u sebe, da taj višak silikona, manjak pameti i talenta kratko traje. Bravo. Traje seks na eks. Koju pesmu da slušaju ove jeseni mlade devojke? Šta bi im preporučili? Znaš šta bi im preporučila? Da slušaju pesmu Podsjeti me, šta to beše ljubav.
ili biti zaljubljen samo jedan tren. A ja bih prvo volela da volim ovo strašno ociku lisac i stalno želim da me neko odvede da vidim tamo gde ljubav, gde Dunav ljubi nebo. Pokaži mi gde Dunav ljubi nebo, eto to je moja poruka. Bravo, pozdrav svim gledocima. Neko da se udvara, neka me odvede da mi gde Dunav ljubi. Da, gledamo Palma Plus, vašu kultnu emisiju. Pozdrav za vaše fan timove putem društvenih mreža, al tako, Instagram, Facebook, yes. Ti pozdravi mi TikTokovce, jer sam njihova zvezda postala. Tačno. I vidim da mi prilaze čak i mladi klinci, 15, 16, 17 godina da se slikaju sa mnom. Bravo. Na tome, moje vreme tek dolazi. Apsolutno, nikada nije prošlo, a tek dolazi. Moje vreme tek dolazi. Tačno, to mi se sviđa. Mnogo hvala, Ruška. Vi nastavljate da pijete kafu kod vas u kabinetu sa svojim rekvizitima. Imam pisaću mašinu. Tačno, imate Eiffelov toranj. Tačno. Prema tome, ja sam srećna žena. A najvažnije je da imate sebe. A naročito, volim sebe i zato sam srećna žena. Bravo, hvala puno, Ruška. Mnogo hvala. Da, ovo je bila kultna Ruška Jakić. Ovaj prilog smo emitovali nedavno, ali pošto ste mi pisali da bi volili ponovo da čujete Vitu Rušku Jakić, eto Ruška Jakić ponovo jutro na kvadrat i dalje sa mnom u studiju Jovana Ignjatović, moja koleginica Toksik televizija, Srđan Zeleba Bazele, novinar i voditelj, Vesna Perić Virgo, numerolog, Katarina Stojanović, glumica, Ruška Kralj, astronumerolog i dalje imamo tu frku zato što je ona samo numerolog, a ti si astronumerolog. I Ruška priča o vanzemaljcima i ti u tu teoriju zavere. A ona ne veruje. Ne, ja ali poverovat. Ja verujem, ali samo mislim da će to mnogo kasnije da doći. A 2027. rekla. 2027. Dolaze vanzemaljci. Da, dolaze. Ušli se na zemlju. Biće neko otkriće polovinom 2027. Dobro. Ja nadam se samo da ću biti živa kad stignu vanzemaljci. Pa to je za 4 godine, boga mi. Ja mislim da da. Daleko bilo, puj daleko bilo. Slušajte, mene zanima kada obuče beli mantil i skupo delo, da li najružniji muškarac postane privlačniji ženama? Dakle, imamo muškarca koji je nekog prosječnog ili ispod prosječnog izgleda. Ajde da kažemo, ružnjikaviji muškarac. O delo, pričamo o delo. Ukoliko obuče beli mantil ili skupo delo, da li ženama postaje privlačniji? Pa zanemare to što je malo ružnije, bitno je da on ima neku moć. A što mora beli mantil? Pa dobro, sad ja to... To je isto ono sa kolima, sad šta vozi. Da, full koža klime i dva rubina. Da mi se sa očima slaže, da. Da, jel žene vole to, jel žene vole tu moć kroz garderobu, kroz uniformu? Da, žene vole sve to, ali ja ne mogu da pričam za sebe to. Jasno, ti si udata. Isto tako je. Ali generalno, ako pričamo, generalno pričamo, da, žene vole to i žene padaju na to, obavezno da to bude neka marka, da se to lepo vidi, kad uđu u lokal, da to sve puca na njemu. Crveno-roze po mogućnosti, da. Tako je, kadiramo se. Da, da. Tako da, da, jako je, njima je to bitno, da. Muškarca u skupoj garderobi manje više, ali sa skupim kolima ili nekom dobrom kućom. Dodala sam od malo pre kola, normalno. Što Ruškin dečko vozi, da. Deće mu bez kola, deće takav u gradski prevoz, pa ne ide. Apsolutno. Dakle, Zela, jel vole žene to? Vole. Vole žene moć, žene vole da... I to je i dalje najveća tradicija, moć. Pa jeste, jeste. Jedan od najvećih, da. Jedan od najvećih ovi, definitivno, ne kažemo to da generalno sve vole. Ne, ali većina sigurno da. Jasno. Što smo došli u tu fazu da se vodimo onom parolom dok nas novac ne rastavi? U braku ili u vezi, posebno u brakovima. Dakle, tu smo dok ima para, čim para počne da manjka, mi kažemo, dižem sidro, ona njemu čao, njoj čao. Znate šta je tu problem? Evo ja da krenem da prezećem moje koleginice. Da poštedimo ovog puta Virgo, da. Kad ima jedna osoba više para, druga manje, tu nije problem jedno određeno vreme, ali kada osoba koja mnogo zarađuje novca i vidi da je ta druga osoba lenja, e tu nastaje problem. Ako je ta druga osoba vredna i ambiciozna i hoće nešto drugo da vam pomogne, možda da skuva ručak, da ode u prodavnicu, da pričuva dete, onda nije problem što vi imate više para. Ali ako tu drugu osobu razmazite, pa ona ništa više ne radi, onda se vi odljubite i na to u što ste se zaljubili. Tako da tu nije samo novac. Ali Zela ima jedan lep komentar, mislim, prošli put kod mene u jutarnjem programu, posljednji kad si gostovao, rekao si da postoji ogroman broj djevojaka žena koje se upravo na muškarce kače i zaljubljuju se u ono što doživljavaju sa njim u krevetu. Da. Seks ume da bude presudan. Seks jeste presudan. Da, da, da. Jeste. Čak
može ona da bude i sa bogatašem i ovako i onako i da ga prevari sa nekim koji je u tom trenutku privlačen i da se dobro pokaže u krevetu taj neko, ona može se desiti, mislim, znam slučajeve koje su otkačile te bogataše i otišle ovamo. Jer imaš osoba kojima je važan krevet. A svi ima je važan krevet, da se ne ložemo. Zagaj se. Mi se to desilo odmah na početku, Zele. Pa, ne baš na početku. Dobro. Katarina? Obezbedila je stan. Dok je imala seks sa novcem. A znaš šta, Zele, dok je imala seks sa novcem u njenoj glavi, onda je sve bilo idealno. Jeste. Kad taj seks više nije bio interesantan, mora da pređe na vizualno. Jeste, tako. Brni okreni uvek o temi seksa, pričamo oko 12 popodne, 10 ujutru, 11, nije bitno. Ne izrazi. Ja nemam odgovor na to pitanje, upravo što kažeš, dok nas novac ne rastavi, jer nemam takvo iskustvo. Ali mogu da odgovorim na prvo pitanje. Seks. Ako je u pitanju taj beli mantil, naravno, ako je to simbolika neke pozicije u društvu, pa naravno da svaka žena voli pored sebe muškarca koji je uspešan i koji ima status u društvu i položaj. E, ali malo pre, Ruška, ne mogu da se setim šta si rekla, otišli smo na temu seksa, čim pomenemo seks, meni odlutaju misli, gotovo, svi se izgubimo. Nešto si bila pomenula kakve muškarce žene vole, međutim, znam za slučaj gde je muškarac jako imućan, bogat, mislim, vrlo su onako javne ličnosti, žena troši njegove pare samo tako, niti kuva, niti pere, niti sprema, niti bilo što radi. I on je to njoj dozvolio, je meni to super. I on je njoj to dozvolio, i on nju toliko voli, i sve za nju čini. Ali on uživa u tome. On uživa u tome da ona... I svestan svega toga, on je takvu ženu odabrao. A neko ima taj novac i odabira ženu od koje traži da ona bude klasična domaćica, kuvarica, i onda on tu ženu preoblikuje po svom nahođenju i na kraju ostavi, opet traži... Znaš te rekla tvoja konkurencija? Možda je imućan, ali je možda nemoćan. Trpe žene to da muškarac bude nemoćen u krevetu, a ima dovoljno love, pa onda kaže trpno stanje, trpim. Pa ne, eto, upravo ima i takvi primjera. Ima i takvi primjera, ima primjera gde je bitno i ova druga, je tako, ovaj drugi deo, seks, kad pričamo o seksu. Dobro. Ali mislim da, ali mislim stvarno generalno da meni pare nisu nešto najbitnije u životu, iskreno, ja uvijek nekako krenem od sebe. Meni je to, sve ovo drugo mi je bitnije nego pare. Dobro, moram da vas javno pohvalim tebe, Ružicu. Ako si ti pametan, ako si prodoran, ti ćeš da napraviš pare, nije bitno to. A što sad znači u trenutku? Ja mislim da smo svako od nas bio možda nekad u životu u situaciji da nema pare. Apsolutno. Znaš, a to što ne znači da sad mi trebamo da budemo tragičari i sad od toga da pravimo ne znam šta, neku lošu situaciju u glavi. Znači, pare kako dođu, tako odu, ali znaš, pa koliko imaš tako primjera, jer tako kad kažu, imao pa nemao, jel tako, ili nije imao pa je došao do tih nekih i para i položaja i do svega toga. Sve je to u životu relativna stvar. Ali ja opet kažem, najbitnije je kad se ljudi nekako pronađu, kad se prepoznaju, kad je tu emocija, kad je tu prijateljstvo, kad je tu dobra komunikacija. Meni je to stvarno najbitnije. Ali ja moram da vam samo kažem. Možda će se Joka složiti sa mnom, apropo posljednjih dana šta smo snimali, koga smo radili sve i to i šta smo primetili. Ovo je pošto mi kao novinari, jel? Ono što ja mogu da ti kažem jeste da sam primetio, na primjer, Duško Tošić se pojavio sad skoro nedavno na jednom događaju, mislim da je bilo kod Bate Spasovića. Jeste, revija Bate Spasovića. Došao je naravno bez Jelene i to, bio je tu sa prijateljim skimeli. Neverovatno kakvih komentara od strane žena je bilo, koje su i zauzete, i slobodne, i ovakve. Znači, bukvalno je obletale su oko njega. Gramzive. Da. Znači, apsolutno su u trenutku one zauzete, zaboravile svoje muškarce mnoge i sve vreme su tako piljile u njega i sve vreme su gledale da li postoji neki način da mu priđu, da malo flertuju, da nešto. Znači, to je bilo neverovatno. Dobro, ali Jelena je od njega napravila, ajde da kažemo... Poželjnog muškarca. Šmekera, da. Dobro, mislim, i on je generalno dečko koji ima stila, mislim. Ne, ne, apsolutno, neosporo sve, ali... Neosporan stil, pričamo nečem drugom. Ali hoću ti kažem da je, kako se zove, to je ono što smo pričali kad su muškarci, kad su žene u pitanju, ne znam da li se slažeš, Melina Džinović je sada potpuni hit u poslednje vreme. Prezgodna svaka. Ljudi, znači, šta sam sve čuo i video u trenutku, u nekim momentima gde su pojedini muškarci znali da ponize svoje žene zbog nje, da upute neke i komentare i svašta je tu bilo, znači ja nisam mogu da verujem. Znači ta žena je definitivno sada hit, što se kaže. Dobro, pitanje za sve. Da li ste radila na sebi? Jeste radila. Moramo da radite sebi. Izgleda fantastično. Ali lako i radite sebi kad imate bogatog muša.
Ako baš nemate, ne znam kako ćete da uradite na sebi. Ruška, opasa. Ali je mnogo viske, ovo je konkurencija, ovo ti jasno mnogo. Samo da kažem, možda i ta njena robna marka ne bi toliko otišla u visine da... Da nije bilo novca. Pa zamislite da sam ja žena nekog bogatog muža, šta bi ti napravila? Kad od ti ne bi došla nikad da ne više ujutro. Ovo je bitnije odabrati sposobnog muškarca nego bogatog, jer to je u mnogim slučajima i prosobni pare. Ovaj može da ima pa da nema. Sposobnu ženu se ulenje mnogo. Pod pitanje, da li bi Marilyn Monroe zavodljivo recitovala srećan rođendan Johnu Kennedy u tom momentu da je bio pekar? Na primjer. Nope. Ne? Ne. Ne? Pa pošto je apropo moći, apropo para, apropo džinova. Blizanac Kennedy, blizanac je Marilyn Monroe. Marilyn Monroe, oni su tu nekako... Greška. Greška, love. Šta? Love, Marilyn Monroe. Marilyn Monroe. Marilyn Monroe je blizanac. Love, love. Nije tačno. Evo, meni Monroe je blizanac. Ja koliko znam da je meni... Ajde, baš ćemo da vidimo. Ja znam da je... Googlej, molim te. Ajde. Googlejte, dok ja ću se njima vi googlejte. Ja meni Monroe mislim, stvarno mislim da je love i ubedila sam da je love. Ali volimo te funkcije. Prvi jun, blizanac. A blizanac, pravo. Zato što ja odlično znam koje... Evo, znala sam... Ja sam bila u Jaška Bela. Ili sam ja nekako pogrešno pročitala. Ruška, Ruška. Ruška, danas je samo numerolog. Onda sam pogrešno pročitala. Ja sam to verovatno pogrešno pročitala. Naravno, bre. To su neke koje energije koje su se prepoznali i dobro. Ovo su bili i poznati i priznati i to. I sad, ajde sad da pričamo da bi ona, da je Kennedy bio pekar. Ne znam, ali Kennedy nije bio pekar. Dobro, ali kad bi bio? E, pa kad bi bio, ko zna šta je bilo. Ali mi ne znamo da li ona flertovala sa pekarom nekim. Tačno, i to. Da, pa ne znamo, ali ja mislim da je stvarno bitna. Ja opet, sve se vrti oko energije. Ja stvarno mislim da je ta energija koju ljude spoji i to je, eto... Spojili i rasparča. Je li Jovana, da li je danas zastupljen čuveni muški stereotip koji opisuje ženu 3-1, uvek dotarna, sjajna domaćica i vatrena u krevetu, ili su muškarci shvatili da nešto mora da manje posluči žene u pitanju? Da ne mora da bude uvek dotarna, ne mora da bude sjajna domaćica i da ne mora uvek da bude raspoložena da bude vatra u krevetu? Pa da se razumemo, žene nisu roboti, to je prva stvar. Znači, naravno da treba da se trudimo i da lepo izgledamo i da budemo kod kuće i domaćica i majka i šta ja znam i uspešna žena, ali baš da postignemo sve to, mi nismo napravljene od onih, kako smo malo pre razgovarali, od veštačke inteligencije. Tako je, znači nismo roboti. I mislim da svaki muškarac koji očekuje od žene da bude to, mora da da ne 3 puta više, nego 1000 puta više, a to nikada neće. Kažu za žene, ako imaju svog partnera, lepo bi bilo, kaže, da imaju svog, dakle, supruga ili dečka, da su mu one zvanično žene ili devojke, ali da moraju da razmišljaju o mozgom švalerke u krevetu. Pa dobro. Ima logike. Ima logike malo. Da radi kao zvanična žena ili devojka ono što bi mu potencijalno radila švalerku. To može u inostranstvu da bude uspešno, ovde ne može. Što? Pošto ovi naši ovde odmah zamene ženu za švalerku za godinu dana. Kad dobiju dete, oni krste dete, prvi rođeni, završeni priče. Ne, da žena razmišlja mozgom švalerke u krevetu svoju. Da razmišlja, ona ne može ovde, ne može sa našim čovekom, može u inostranstvu. Tamo da razmišlja. Budeš domaćica, da budeš dama na ulici i da budeš ona u krevetu, ili tako? Domaćica u krevetu. Da, domaćica u krevetu. Znači, prosto to postoji. Zašto? Zašto krenuti odmah od toga da ne postoji? Da, postoji, kako da ne. Pa sve tu, normalna energija, harizma, želja, partner, podudarnost. Znači, zašto da ne? Perverzije raznorazne. Pa zašto? Ja mislim da svako od nas ima to u sebi, samo što prosto ne želimo da pričamo. Dobro, koliko dana žene da bi ostvarile svoje ciljeve kada je reč o njihovim partnerima, pribegavaju taktikama da ugađaju svom partneru? Možda bi, možda mu i ne bi ugodile, ali da bi dobile nešto, one njemu ugađaju po svaku cenu. Pa mu spremaju doručak, ručak, večeru, pa mu masiraju stopala, pa mu masiraju vrat, pa mu češkaju kosu, dakle, šta god. To je samo na određeno vreme dok ga ne osvoje. Kad ga osvoje, ona i to zaborave. Posle taj muškarac je navukao na takvu ženu, onda ne zna šta će s njom da radi. Ili imaš kontraodgovor? Pa, stvarno ima. Ima, naravno. Zato i pitam. Pa, stvarno, ne znam. Ja stvarno nemam takve iskustva, iskreno. Ja sam slično sa Ružicom vezano za ovu situaciju. Kad meni neki partner ne odgovara i kad sam ja tu prezasićena i kad meni ta energija ne odgovara, to je ćao doviđenje. Ja stvarno odlazim. Ja odlazim. I mislim da je to mnogo stvarno poštenije. I meni je poštenije imati 10 brakova. Ja moje brakove stvarno ne brojim. A to nije važno. Pa imala sam par.
ali nije bitno. Ali na kraju ja sam sad stvarno pronašla partnera koji mi odgovara. Znači prvo trebaš da znaš šta tražiš i ka tom cilju da težiš. I stvarno to postoji. Zato ja kažem da je to, kada neko kaže da to ne postoji, da, to postoji, samo možda treba vreme i treba možda imati sreće da naletiš na tako partnera. Ne može ako dobiješ... Zato što kažu, postoji druga polovina jabuke. Pa ja opet kažem, nisu to ljudi izmislili. Samo što možda neko nema sreće da pronađe tu svoju drugu polovinu. A to stvarno postoji. Zato što mnoge partnere dobiješ po karmičkom dugu i zadatku. I ako ne naučiš lekciju, ti ponavljaš stalno. Ja ponavljala tri puta. Pa dobro. Ja sam tri puta ponavljala. Apropo i ovog prethodnog pitanja isto. Odi ti dole, čini mi se malo. Jel da? Jel jesam? Pa Ruška i ja se samo spuštamo i diša. Ne sam nas ove stolice zezaju. Pa to je život tako. Nešto nam nisu zvezde danas naklonjene. Kad je malo gore, malo dole, nevlja kad je ravna linija. Da ti kažem nešto. Prvo, u današnje vreme je jako teško komentarisati to da li žena treba da bude domaćica, ne znam, kurva u krevetu i ne znam nija šta, jel da? I sad ću opet da mi blokiraju ovaj intervju koji treba da ide odmah na YouTube, zašto su mi izgovorili ovo, nema bi. Neće, majok, neće. Slušaj, ovo dugo traje tako. Ovo dugo traje. Slušaj, ti kažem. Prvo, u današnje vreme svi rade od 9 do 5. To je nekada bilo. Pa dođu u kući, čekih ručak. Od 9 do 5 svi već ručaju na poslu. Dakle, mislim da ove mlađe generacije, mlađe, kad kažem, to su sad već momci, devojke, ono koji imaju 30 godina, 30 godina. Znači, on je ovako. Bitno je da ona bude sređena, zategnuta, da ima dobru zadnicu, da je onako zgodna, da ona njega pali kad on nju vidi i to je to. Mislim da je to više prioritet danas. I ne moraju mnogo da pričaju. Tu su glovo, tu su vol, tu je ovo, tu je ono. To sve očas posla se sad donese. Gotova hrana na svakom koraku. Dakle, šta više ima da sprema, da kuva, da prži, da mesi? Jeste, ali mislim da tu nema draži onda tog doma. Da, ja sam rak. Zajedništva. I udata si, i udata si. Da, i rak sam. Da, ali to je sveta što život. To je za primetno. Hvala. Ali mislim da nema, hvala lepo, mislim da nema te draži doma. U smislu da se svi okupimo, da sednemo za tu jednu trpezu, da porazgovaramo, da ćemo golf da zovemo i glovo i šta ja znam te dostavljače. Ali da ti kažem nešto, prosto ja mislim da tako funkcioniše danas većina i vidim i po društvenim mrežama i po komentarima i kako pričaju i šta rade, veruj mi. Mislim da je mlađima možda sad najmanje bitno to da li ona zna da kuva ili ne zna da kuva. Da. Samo da vas pitam za kraj. Da li muškarci dalje strahuju da će ambiciozne, pametne, školovane žene biti neposlušne sluge pod znacima navoda? Da će vrlo brzo podići sidru i reći ne želim više to. U braku? Dakle, da. U vezi braku. Dakle, govorimo o ozbiljnim vezama i brakovima. Ambiciozna, pametna, školovana da će biti neposlušni sluga pod znacima navoda. Znači da su oni nesigurni, svi ti koji tako misle. Prva stvar, a druga stvar, malo mi je ta sintagma očajna. Kako neposlušni sluga? Sluga, da. Pod znacima navoda. Pa, da. Jer znaš kako kažu? Ona služi porodici. Dobra je majka, sprema jelo. Posvećena je porodici u tom smislu. Da, ali mislim da, pa to što sam rekla jednostavno, sintagma je očajna, ali bez obzira mislim da borbene, ambiciozne i jake žene zapravo retko kad dozvoljavaju da budu na meti takvih muškaraca, tako je, i da i u odnosu čak tom nikada ne dođe do nekog, sad da ne pričamo o nekom ekstremu, tipa nasilja, jer nam je to ono svakodnevno nešto, već da se baš i ne osuđuju da udare na takvu ženu u bilo kom smislu. Dobro, imamo nasilje žena nad muškarcima, uglavnom pričamo, nažalost, o nasilju muškarca nad ženama, ali realno gledano ima i dosta nasilja psihičkog kada je reč o muškarcima. Zele? Da, slažem se i sa tobom, slažem se i sa Jokom, apsolutno je to sve istina. Pa šta da dodam? Ja nemam šta da dodam. Copy-paste. Copy-paste, da. Da čujemo numerologa i numerologa. Ja se isto slažem sa Zeletom i sa Jovanom, nema šta da dodam. Dobro. Pa ne bih šta da dodam. U našem mentalitetu jeste požena. Žena, ne znam. Ti se ne slažeš ni sa kim i tu je vrlo legitimno. Izvoli, dalje. Ja. Ne, ne, Katarina, imaš još nešto da dodam? Ne, rekla sam da je u našem mentalitetu i dalje vlada prosto mišljenje da žena treba da bude tako. Da treba da bude na usluzi i porodici i familiji. Ja sam sve suprotna. Dobro. I zato me niko ne voli. Bravo. Ni porodica, ni familija. Voliš sebe, ti to ti najbitnije. I baš treba. Ruška? Ja smatram da samo muškara sa jakim samopouzdanjem može da prati takvu ženu, a žena ne treba da se povinuje da bude nikom sluga. Ona treba da bude i majka i domaćica i najbolje u krevetu sve. Znači sve u jednih. Da to ne mora da priča. Kaže,
kaže, ja kuvam, ja prepoju, ja to sve radim u životu, ali to nikad ne pričam. A sve je sređeno, skockano i sve je uvek na svom mestu. I sad pravi muškarac koji to vidi, on će cijeniti takvu ženu. One koji ne vidi, ne treba ti, on treba da kupi dioptriju i onda neki... A kako da postigne ta žena ruška kada recimo radi u banci od 9 ujutru do 6 popodne, dok dođe kući, zakrčenje u tom trenutku na gazeli, negdje ne može da pređe sat vremena. Svu decu sam odgajala bez baba, deda, ovih babysitterki, svu decu sama. Samo treće dete su... Dobro, samo kratko, nova definicija uspeha, više, bolje, veće, je uzela Danak, jeste ili nije? Više, bolje, da. Pratimo Toksik televiziju. Hvala lepo i mi vas. Da, pratimo tebe uskoro, pratimo, gde treba da te pratimo. Jeste, Svetski radio, tako? Pa dobro, to je da, na YouTube-u, dakle, Svetski radio i na ovome, ali spremno se jedan projekat. Biće veliki. Dobro, da. Jedva čekamo. Dolazimo kod Vesne Perić-Virgo, numerologa, kad nam treba numerološka konsultacija. Da, normalno i društvene mreže aktualne. Jasno, tu Vesna Perić-Virgo. Tu sam, Vesna Perić-Virgo, numerolog, Vesna Virgo, numerolog. Da. Instagram i tako. Tebe, Katarina, pratimo pred samo serijama. Samo da najavim, 9. decembra u 17 časova, Akademija 28, predstava Princeza na zrnu graška. Bravo. To je dečja predstava, tako? Dečja, da. Ali uvek je prepuno, da. Apsolutno, zašto volimo mi predstava. Kako je bilo i Ruška, tebe pratimo. Isto, YouBusiness Center, Instagram, Facebook, sve mreže. Ili imate nešto jedno drugo da kažete? Ej, da, samo kratko, dve rečenice. Da moramo da kažemo da samo volimo. Pažnju na šta u decembru, kada je zdravlje u pitanju i kada je posao u pitanju, ali vrlo kratko. Ajde, Vesna. Ajde. Pa, decembar je mnogo bolje nego ovaj mesec. Uopšte, kad se gleda numerološki u aspektima sunca, znači nekako više prolaze ćemo imati. Dobro. Međutim, sunce je povezano uopšte i sa cirkulacijom, sa srčanim bolesnicima. Znači, ko ima, a ja opet kažem, ljudi imaju svoje terapije, trebaju da redovno da konzumiraju terapije. Nismo mi ovdje lekari, malo da više povedu računa o svom zdravlju, ali baš kažem, ko ima taj pritisak, ko ima srčane neke tegobe, eto, taj mesec decembar je malo prepoznatljiv po tom pitanju. Inače, jedan dobar mesec, dobar je za posao, ajde malo, da se aktiviramo malo više. Ko traži posao, jako su dobri aspekti. Jako su dobri aspekti, pa jako su dobri aspekti stvarno u decembru, pogotovo tamo negde posle 7. 8. Znači, ajde malo, aktivirajte se ljudi, bit će to kako valje sve. Posle svih ovih silnih kvadrata, sad ovo sunce sa Saturnom od 22. do 27. napravit će bum, tako da će ljudi naučiti lekciju, da će u decembru malo da se probude iz kome i vreme, da se probude, da krenu da rade, da se zaljubi, da sretnu srodnu dušu, da se... Ali ja da čekam ono što si pričala, Ruška. To čekam, ali to ćemo morati posle emisije. Ja sad neću biti živa sigurno. Ne, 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 nikako pa mora da bude, kaže, živeću 100 godina. Ja sam se programila do 85. živim, znači još 30 godina. Kad dolaze vanzemaljci 2027. veška inteligencija? 25. se pojavljuje priča na tu temu 2027. u javnosti. Dobro, a... od polovine 2025. pa do 2027. Jovana, hvala za ovom. Hvala za ovom. Hvala mnogo. Virgo, hvala mnogo. Katarina, hvala mnogo. Ruška, hvala mnogo. Hvala Butiku muških odela Diktat, Vladanka Celić, kogod želi dobar sako, Pravac, mislim da je to tržni centar Milenijum, Mobiliće Venac. Hvala što ste bili sa nama. Mi se vidimo sutra u isto vreme, na isto mesto. Hvala moje režiji. Bye, bye, bye. Vidimo se sutra.